Dragi naši, dobrodošli u Eko Park kuhinju. Evo sad će vam Gordana... Evo, imali smo malo tehničkih poteškoća. Pa čak su ovi sad dok su se ohladili huštipci dobro ispali kad izgleda ako podiram inače. Ali sad ću napraviti, napravila sam novu smjesu. Okej, jeste više huštipci. Ali upravo smjesu sam zabunom, umjesto samo ono što ide i dodala i ulje, jer me zbunilo. No, piše na zadnje ulje, pa me zbunilo, nisam dugo radila. Ali zato će sad biti puno bolje. Evo, kao što vidite. Ja sam upravo prestala sa tučenim mjestem. Na njoj se rade lagani... A kako onda tu dodaješ vajku? Oj, vajku mi šefi? Da. To je to. Dobro. Ne obite me paciti, to mislim da polo. To će mi baciti, okej. Okay. Da je onda to. Ovo se sad ulje treba dobro ugrijati. Ujoj, što je ovo teško. Uff. Počeli, okay, vrnem to, to počinje to. Ovako, sad ide dobro da se ulje ugrije najprije. Evo ti ovo ljubice, pa se obriši ili krećeš. Da imaš da... Imam, imam, gle. A krećeš onda, ovo ti ne treba. Ovo mi ne treba. Ovo ću oprati, zapravo s ovim je lakše uzapriti. Dobro. I kaj onda ova smjesa ide u kipu čuvu? Da, da, mislim da, kad se djeva sad šije pravo kak se radi. Da, ja skažem, ja skažem, ja to... Sad ćeš vidjeti pravi lupit kao ono sam ja zezdala smjesa. Sorry, ali... Čekaj, ovo moram malo sad da snim da mi se osuši. Jer ne smijem u vruće ulje sam mokrim. Pa ne smiješ. A vidi je krpa, čekaj, vidio sam neki krpa. Čekaj. I ovo je sad, mislim da moja... Ne, ovo je mega kupidno. Malo previše. Mislim da mi vode kapilo. Izgleda, da. Ulje kapilo, voda kapila. Moram se ohladiti. Ne diraj kutila, ovo će se speći. E, vidite. Znači, dogodi se. Pa da vrdi se, da. Ne znam. Malo kruke, dosta da kapne malo vode. U vruće ulje vidite što se desi. Da. Evo ga. Sad opet moram čekati da mi se zagrije ulje. Tak, malo ću to podatak. A desi se, bož moj. Ja se vidjeti kako mi se ne video penje na YouTube. Ti si cijela u kadru, tako da. Dobro. Evo, kao što vidite, nezgode se dešavaju. Ali dobro. I to smo uspjeli riješiti. Evo, kao što vidite, odnosno možda neki čujete, neki vidite, ulje je polako počelo krčkati, kako bi se reklo, ali još to nije do kraja za... Evo, počeli su se raditi mjegoveće na ulju. Ja vidim, kako to treba izgledati. Evo sad.
sad ću staviti prvu šetnu. Evo, čim se stavi prvi uštipak, on mora odmah početi bacati ove... Čekaj, ajmo ovako. Hoćeš ti jedan po jedan staviti? Da, sad je ovo ima davica. Da, odmah je drugčije, ja sam zaribala stvar. Ne, nego oni nisu napisali ispravni recept. Ulje, gdje se stavlja ulje? Na plafon. Ono, ulje. Na kaj ide ulje? Koji kaj smo dobili jedan put, ja se sjećam, mama je možda dobila recept u Zadru ili u kupljici, gdje smo kao ulje, znaš. Ulje, gdje ide ulje? Gdje? Nih na vatru, nih na nižem, metim tablice pa ćemo gledati. Pa ćemo, daj se sredini jedan kao. Nije još. Treba, po cijeloj dužini, treba i ovak mali mjehurići biti. Dobro izgleda. Da, sad se pravilno napuhava, viš, tak treba biti. Ono sam ja zeznula i zato mi je ono, prva mi je, ono, zato uvijek treba napraviti ovako više. Meni je jako pol mjeseca. A sad je ovaj tak ispala. Pa meni to i lijepo izgleda. E ne? Da. Ne, onda u žlici. Nema, mogla bi sebe to šlici. Evo, gledaj kako lijepo pliva i gledaj kako se lijepo diže. Ja ga lijepo mogu okrenut. Samo mi malo klizi i jedu je žlica. Eto, dragi naši, sad snimamo u pravom stilu. Naša Gordana je uspjela ispraviti nedostatak našeg dragog recepta, a vidjet ćete na kraju ovog videa i recept. Kaj ti treba? Čekaj, čemu ovo služi? Šta je ovo? To ti je cjeđač za limun. Znam pa ga ovak nazivit ću. Da. Ja, šta ljudi neće, zašto je mislit? Evo, sad smo dobili pravi uštipak, evo. Ovako treba izgledati. Sad ću ja to malo zoomirati. Sad smo dobili pravi uštipak. Samo još kad bih ja znao da li se ovo čudo od ove lopatice nije se još osušilo. Moram ga preći, preći s nekam tam. Na suho da ga mogu obrisati. Pa dobro to izgleda, stvarno kaj je. Da. To je sad tako, da, sad je, sad je sve pravilno napravljeno i evo. On se lako okreće, evo još jedan put da ga okrenem. Da ga vidite s druge strane. Evo ga, samo mala tavica pa ga je malo nezgodno vrtit po njoj. Čak možda neću sam ništa. Nemoj. A šta bih htjela? Ma, htjela sam samo drugu tavicu uzeti, jer ovo fakat mala tavica, ne vjerujem niš mi okrenuti. Pa reci, ja ću ti zati ako ti ne možeš, što? Daj mi onu tamu tavicu u kojoj sam prije. Uzimala ona je veća, u njoj mogu dva komada stat. Pa hoću je izbrisat. Mene, ta izgleda ko ribarska tavica. Dobro se voda mora osušiti, kao što vidite, evo, suho je.
E sad ćemo malo to probleme prebaciti. Da vidim. Odlično. Ja sam ga malo sad više zapekla zbog momentalnog svog, da ne bi slučajno ostalo šta nepečeno. Tako je. Prvo nam je sigurnost najvažnija, a onda sve drugo. Tako, evo sad vidite, sad ćete vidjeti ovu malo... Sad još opet moram čekati da mi se zagrije, malo ću pojačati vatru. Mislim da neću trebati da dela tune. Mislim da cijelo presuda. Jesam. Gledamo kaj. Da, dobro izgleda, to nije. Evo, sad smo konačno dobili olje vruć, pravi uštipak kako treba biti. Pošto vam ide samo sol, voda, brašno. Čekaj ti. Ti sol, voda, brašno. I malo rakije. I malo mlake vode. To vam je to za recept za uštipke. On mora ovako izgledati. I čim se on stavi unutra, mora dobiti po sebi ovakve mjehuriće. Nakon možda ni minute što se drži u ulju, mora dobiti ovakve mjehuriće. I to onda znate da vam je pravilno ispečen uštipak. Još mrkvu ulja, mrkvu ću meni, mrkvu ulja. Mrkvu, neću mrkvu, nego mrvicu. No jedva čekam da se rodi bebač. No što? Ajde, sad mrkva podsjetila na bebača. Kako sam se ja izrazila, kuda sam počela tepati djetetu. Ne znam zašto, ali veselim se. Pa veselišmo se zato što je... Tvoj sin. Pa naravno, nego čiji bi bio. Naravno da je moj sin. Pa znam da je, ali veselišmo se zato. Ne pa. Ovo je da čekam kad on počne plakat, pa kad ga ja uzmem, pa kad ga njoj počne njunjati. Majke mi, nikome ga neću davati da ga čuva. Nikome. E sad ćete vidjeti dalje. Samo ću ga ja čuvati i ti. Sad ćemo mi vidjeti, će i ta uspjeti. Da vidim kako meni se prije na video, baš me da interesira. Ako je na 36% onda je to to. Mislim da je premijeru i gotovo. Dobro, sad treba gumiće postaviti. Dobro izgleda. Meni to izgleda oko pol minuta. Zavisi kako se izlije. Dok se izlije, tako izgleda. Ha, dobro.
Znači, kaj znači? Eto, uspjeli smo napraviti pošte na zemlje, jesmo, konačno. Pa jesmo, zašto ne bi? Zašto ne bi? Ono što smo htjeli. To si dobila. Opet ga ne bih okrenut. Probaj ga pustiti da se malo zapeče. Pa da vidimo onda je, možda, znaš, možda mora dobiti tu koricu ko ovu. Znaš čim bi to mogla? Gdje ti je ona hvateljka? Ne, moraš da se ne zalijepi i da ne bude zalijepio slučajno. Pa kaj ne smiješ da ti imaš ona hvateljka? Gled, vidi. Ljube. Mislim, neću ti ja reći kaj moraš raditi. Najbolje znaš kako to ide, ali... To bi ti bilo najbolje da kreneš ono ko kak se zove, ko palačinko onako u zraku da ju okreneš jednu i drugu. Da, ne bi baš htjela se sam gledati. Ovo se ohladilo. Ovo vidi kada. Ajde. E, super. Da, evo vidite. Da, to je to. I koliko to treba ispast od prilike u jednoj smjesi, koliko se mi dobili? Po onom, ne znam, po onim prijašnjim... Ovo, pa ti to imaš dosta, ovo. Da. Ovo. Ovo, ovo. Dobro, znači da to tako treba ište, da nam je se spadne. A, pove. Hoće, hoće. Ne gledam ovo. Za svih polo mjeseci. Je, je. Da bi se predebala ipak. Ja. A je, istina. Predebala, da. Uhuhuhu. Dobro, nije tako, ali je dobro.
Draga moja, mene video ide na 513 pogleda i imamo jednog novog pretplatnika. Super. Hvala da je je. Dali smo se u dobar posao. Faktor su pravi youtuberi. Nema šta. Hoćeš kao da ti napravim? No može. Ha? Može. Hoćemo mi pustiti naš vlak. Da vidimo u tom vlaku ima nastavit. Eto, dragi ljudi, nas opet. Sada smo će pauzu. Ups. Ups. Ja, gdje je šalica? Ne znam. Vidio je negdje jesam, ali ne znam. Mislim da smo vidjeti tamo u Surotanju. E, nema je osu za peru. Brzo mi zavljamo. Evo je, tu je. Pa, šta radi tamo? Evo ti, esperi si pa. Ja moram paziti na ovo. A ja mališ, čudo. O, majke ti, šta je ovo? Nojno jaje. Kaj je to bolo? Šta je to nojno jaje? Ne kažeš se nojno, nego nojevo. Nojevo, dobro. Nojevo jaje, bolo. Bože. Ovo je bila mala šala, ali dobro. E, Bog me ćeš ga pokazat u kameru. A ja sam opet žedna ko vuk. Evo, od ove zimske ćeš Boga biti u žedna. Dobro se zbiće, nema se nema zbiće. Eto ljudi, ja si pravim kavu, znam da me vidite. E, ovo je prvi put u kuhinji da pravimo kavu. Da. Da, donesu se na doma kavu aparat. Mama ga ne želi koristiti. A onda neću da ne potonu. Onda sam se ga ja prisvojio. Dobro, ja sam ga kupio, naravno. Ja sam si ga kupio. I gdje je jakosti. Ali, mama ga nije htjela. I onda sam si ga ja zapotala. Za sebi i svoju suprugu. Znaš kaj to mi možemo još raditi? Kad budemo s klincem imali grijalinu, mlijeku, flašice i to, ne smiješ vodi samo podrugu. Da, može. Pardon. Hoćeš imati aparat, je tu mnogo opak ruka. Nije on samo moj. Pa znam.
Jednak se ti ne znaš s njim koristiti. Da ti to mene zjedaš? Ne, pa tako, pa ja bi bio blesao kad ti se zjedao. Ne. Ma kaki. Ne. Ne. Ne smijem ja tebe zjedati. Kad bih ja tebe zjedao. Eto, dragi ljudiki, da napravimo koju fotku s ovom mojom voljenom suprugom. I što drugo reći? A kaj ti radiš? Pokušavam izvadit žitanjak. Znajte. A vidite kak je ispalo ovo... Ovaj... Ko nojevo jaje? Ja ti kažem da je ispalo ko nojevo jaje. A ti meni ne vjeruješ. Pa mislim, stvarno, Bože moj... Ko nojevo jaje je ispalo. Niti ko mjesec, ni ko niš, nego ko nojevo jaje. Viš kaj, ti bi mogla malo i plaćinka od toga napraviti, kaj ne? Ha? Ha? Što misliš? Da se da plaćinke napraviti od toga, da? Pa, dalo bi se nešto. Kaj se čeka? Bravo kamero, dobro da snimaš. Kamera je... Kamera je, da li ste zabilježili ovo? Je, tavica. Sve je zabilježeno. Draga kamera, ja te najviše volim. Jer ono kaj se nije... Što kamera nije zabilježila, to se nije desilo. I tako, ljudeki moji dragi, mi smo u 30. minuti. I to je to. I kao je na čistu srijedu, a? Da, dobro. Audio Hub preview. I tako vam je to, ljudi dragi. I tako, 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 bila je dostava, ali nisam će vapi, bile nam i nama. I ja stojim na nešto, bošno masno. Čudno ispadaju te ti uštipci danas cijelo popodne, ono.
Ali ide to tebi. Evo ti kave. Dobro. Sam nam se možeš kavu spiti. Aha, to su novi. A kada na drugi smjeti ćeš peći palačinke, ok? Ne, to će sve ići u uštipke. To sam sve namijenila za uštipke. Pa dobro, drago. Kad ti misliš da je tako najbolje? Onda ti valjda znaš. Tako da. Dobro izgleda, kažem, onda si valjda zeznula smjesa prvo i onda je to ono. Nije to išlo. Dobro. I tako ti kažeš, ne? Daj da baš klova malo koji ti rekao. Tako, pa sumnjam da će to ispasti. Pa ne znam, ona kad su ukočene, probaj samo dignuti, krenuti. Ne znam, probaj, vidi. Mislim da ova tavica nije za uštipke. A za koje je? Ali gotovo. Ona treba biti potpuno ravna dole. To bi ili ova crna trebala biti. Ona koja sam tam, ova tu koja mi je ulje kapnulo. Ili ova mala. A ova siva dole skroz? Koja siva? Ne, ne. Ona isto ima ovaj dodolji, ovaj kao reš. To ne. Vidiš kako ostaje. Pa dobro. To se ulje osušilo potpuno. Isušilo. Pa pravo? Sada dva neće ispast nikako. Pa evo će tijeli malo dolijem. Ja ću u... mislim da ću ja ovu tavicu promijeniti. Gdje tudi mi se bila voda izlila. To ću ja ovak staviti. Tako. Dobro. I onda samo promijeniti. Malo na doli tulje i promijeniti ovo. Samo malo sad trebam, ne trebam puno, jer već imam. Promijeniti samo 2-3 kapi. Joj, veselim se izletu. More. Opatija, Lovran. Da, ovo mi je dobro ispalo. Ovo ne smije ovako ispast. Ovo ću tu sa strane, nemam gdje drugdje staviti, pa ću tu sa strane staviti. Ovo nije dobro ispalo, ovo je loše ispalo. Tako, sad ćete vidjeti. Opet malo zagrijala. Ulja. Ipak tavica mora biti potpuno ravna. I ovo nije dobro, nije dobro i gotovo. Sa tavicama nije dobro. Ma sve je to dobro, ajde Boga. Misli na nas, na našeg budućeg sina. Daj malo, razvedri se. Daj malo ljubavi, romantike, veselja, gdje smile. Lijepo se razveseli, daj malo. Sve će to biti 5, ajde.
za tijelo pretočim u ovu. Misliš ovo? Da. Može. Čekaj, nije. A, tamo. Čekaj. Da. Sve to pretočite. Ja. Evo tim. Ok, evo ga. Daj mi ovo. Ja, ovo je sve masno. Ti opet pališ, ali tako? A? Niš. Na srednje i vaši treba biti na jakoj. E da, mio amore. Da ja nisam par puta zazeznula stvar stavljena i se ubijem. Da. Pa dobro izgleda, nije to, ne znam, nije to. Audio Hub preview. Da, te provam te poje trgance. Eto ljudi, pogledajte ovo. Hvala kamera. Pa nisu čak ni loši. E sad te ovo počelo dobro raditi. Ipak si sad ovaj napuko lijepo. Evo sad ću doći vidjeti. Viš, ovo su svi ravni, a mi se ovo lijepo napuhao. Sad ćemo mi vidjeti šta se ovo napuhalo u tablici. I to je ispravno, to znači da je dobar uštipak. Mislim, i ovo je dobro, ne kažem da ovo nije, ali ovo je ispravno, ovo je pravo. On se nakon što bude 2 minute na vrućem ulju, on se mora napuhati. Stiče oko kod krafne, samo krafne se brže napušu jer one u sebi imaju ovaj... Pa dakle tu nisi malo metnula... Ne ide. Tu ne ide. Pa mogla si eksperimentirati. Kakaj je malo bi bili pijani, šta? Ne, rakija ide, ali ne. Ovo za kvasac, kvas ne ide unutra. Dobro. Dobro, kad ne ide.
rake ili rum, da. Ali ovoga, ne tu i baš, ne tu, ne, tu je baš na, kako bi rekla, baš na jedna žlica rakije i to lozovače. Jao. Mora ići unutra. Evo sad ću to još malo, da im, kaj ima, kaj kaže od traga, sve je ispod. Uštipak kaže da je ispod, nije točno još, ali će biti. Boji se pojačati ovu plin, zapravo on je pojačan, došlo ga malo pojačati, ali bojim ga se pojačati zbog A dobro, sve u svemu to ok izgleda. Nikolina, ako budeš gledala ove video, slobodno mi se javi. Ako Nikolina, sam se mi ne zapitala ili Nikolina, nešto, nisam odmaj. Dugo radila pa je to to, ali ovoga... E, ovo će biti pravi dokumentarac. Slobodno daj primjetno. Ako si ako primijetiš da nešto u postupku ne valja. No što, mogli bi se da budu uštipiti gotovi, mogli bi slikati i ne poslati sliku. Kome? Pa Nikolini. Ono ti je iz tog kraja. I zna ovoga kako bi trebao, mislim znam ja kako treba izgledati to što se razumijemo da sad ne bi ispalo da ja... Dobro, kad znaš... Evo da vidite malo uštipke. Kaj je bilo? Ništa, ovo je sad počelo dobro ići. Dobro. Samo nisu dugujasti kakvi bi trebali ili je tavica uska, ali dobro. Nisam... Kad mi ona plosnata mala tavica, baš mala tavica, ne mreš ništ na njoj okrenut, ni ništ. A ova mi je pak uska, dobro rek. Ne bude kak je. Vidimo, vidimo što je spriklo od traga. Još malo magi. Da. Ovo je sve, zahvaljujući plinu, sve se razvuklo ko... Kako bi se rekla, ko žvakača. To je u ruku pola sata pečena inače. Da. Da ne znam koliko ovoga... I to sad plin trošimo, trošimo, trošimo. Dakle, vi ćemo se nabiti plina... A na struji bi još bilo... A možda bi brže išlo na struji da je pečena. E, frituje ću probat na struju raditi. Da vidimo gdje će prije ići. Dobro. Dragi naši, evo, moja supruga. Evo, Ustipak je prvi koji je pravo uspio kako treba bit. Moja supruga je... Da... Ja sam dala se malo ljuta na samu sebe. Ne. Kako neke stvari baš ne ispade kako spada. Ali, dobro. Čuj, ja sam moram malo... Kad dođe svježeg zraka, ja bih se ugušio.
tako da ono. Ja bi se ugušio da nisam pustio malo zraka. Pa dobro, nisam ništa rekao. Nadam se da osjetiš kako prodire zrak. Ja. Pa nakon one salamure, da. Eto. I tako, dragi naši, vidjet ćete i ovo. Ovo je video za sutrašnji blagdan. Zapravo, kaj je to, sutrašnji blagdan ili kršćanski blagdan? Snimamo nešto za nešto, ako radimo kuhnju povodom toga, da ćemo već danas i datom taj radimo to. Pa dobro, radimo za čistu slijedu, je tako? Da, dobro, danas radimo u oči čiste slijede. Tako je. Tako da ćemo ovo sutra imati za doručak, možda ručak. I ručak. Čak možda i večer, s obzirom da je strogi, mislim, post nije strogi, nego zapovjedano je. Post i nemrst posla, znači da se i da po dosita možete kroz dan najest, a nemrst da se ne jede meso. Tako je. Vi kojima to nije poznato. Ako ili vas si nešto dalje zanima, onda pogledajte ili naš video od prošle godine koji smo radili. Kaj smo mi radili za prošlu godinu? Sorry, kaj ću prekidan za čistu srijedu. Čistu srijedu smo baš o čistu srijedu govorili. A. Ili pogledajte si na internetu. O čistoj srijedi. No. Sad da ja se ne zabunim ili krivo nešto ne kažem, pa podatke o godinama i to pogledajte točno, da ne bi krivo rekla nešto. Da. Istina. Eto, dragi naši. Post je, mislim, za do navršene, od 14. do navršene 65. godine. A nemrs je za sve od 18. pa do kraja. E sad, nemojte mi za dječju hvaliti. Ja mislim da nisam pomiješala to, glavno. Ali... ako slučajno jesam, ispričavam se, pitajte se u župljika ili neku častnu sestru ako imate. Ili možda i vi znate sami kako to ide. Pa. Da. Ispričavam se ako ne pogriješila nešto. Znači da nije najmjeno da je bio lapsus. Istina. Ovo ne mogu vjerovati što sad lijepo pričam. Da, morala sam veću vatru staviti. Evo viš kako se to sad počelo peći. Kada je počelo točno dobivati ono što treba dobivati. Ne možemo, to ne možemo niti ni ja pojesti, ćemo dobiti oba dvoje. Ne. U stvari, ovo bi čak bilo kao nema nefina. Nema i sad je, da, gotovo. Da je još malo pečeno, moglo bi biti ma, kao nefina. Ne moraš. Ne moraš ništa, sve je, sve je u najboljem rijedu. Već sam ti htio reći, rekao, ne znam je li bi znaš za to ili znam. Tako da ono. To sam si nagazila nogom na nogu pa sam odvezala tenisicu. Aaaa. Joj, kaj će lijepog vremena biti da ovo završi. A bude valjda. Jedno tijepo dana. Da.
Ono još pa to što ne zna. I neće nikad da se ispeče. Ko je to? Podrivnija. Što su osam? To je Ivan, mali. Moj mali slatki, joj jedva čekam da se rodi. Jedva čekam da mi se rodi sin. Šta je rekao? Da me, da moramo ići pit. Uff. Au. A dok? Kaj dok si mu rekao da je dječko? Pa rekao ti je prošli put da moramo ići slaviti. Moramo ići slaviti, ićemo braco, ićemo. Eta, bude imao vremena, da možda sad imamo puno, moram vas prevesti sa Romom i s tim. Ne znam, sve nam se nakrcalo, toliko ima puno posla. Pusti pa, kad ti mene ne daš malo? Ja mislim da da. Isto mene kuji ova vrata. Mislim da ti je uhvatila ovu za spuštanje leta. Ajde, ajde, zlato moje. To je moje, to je moje. Nijeda za mnogo. Ajde, ajde. Aha. Eto ga. Ovo se zato događa, zato što sam dodala, stavljala tijesto pa još dodala tijesta malo i zato se sad neće speći kako treba uštiti. Ali da je dobio zlatnu rumenu boju, to jest. Pa sad te, ali trebalo mu je, inače on treba najviše možda sve ukupno 5 do 8 minuta na obje strane da se peče da bi dobio rumenu boju, ali ja sam tu sad malo zanimala ovo. Pa gle, Bože moj, dešava se svašta. Eto, daj da ga vidim. Okreni ga. Da, okreni ga, jel' tak? Da. Sad ga možeš hitit u WC, ne u WC-u. Da, on je ubijen. Ubijen, to... Metni malo ulja. Mislim da ne, da ne bi opet... Možda samo... Ma dve kapi, dve kapi u vrglav. Mislim da ne bi. Stavljati više zato što je... Da ne bi opet isti efekt dobili kao prošli put dok sam ja... Prvi put... Iako znam da ne ide... Ulje unutra... Uvalila ulje unutra i napravila ono kaj smo, pa smo cijelu prvu rundu morali skiditi. Da, jer ti kad uliješ ulje, ne mreš ga istestirat van, daleko od toga, znači. Pa zabunom, dogodilo se. Da. Dešava se. E, to bi već moglo biti nešto. To bi već moglo biti. Majko, glivali smo. Da vidimo mi to. Niko zvonu. Dobro, daj da mi to. Da vidimo električno oko.
Sad ćemo mi to da vidimo. Aha. Evo vidimo, vidimo. Ajde da mi to vidimo. Meni to izgleda kao Maksimirska jezera. Da uslikamo to Maksimirsko jezero, tako. Dobro. Ljube, pa mi ćemo tu imati 2 sata pečenja. Nećemo. Pa kad ćemo mi to speći? Ha? Kad ćemo? A kad spećemo, spećemo. Kad je? Tu ćemo čekat novo ljeto? Ne. Nego? Sad bi ti nekaj rekla, bit ćemo. Daj. Što moj mikrofon radi tamo gore? Mislim da radi, da vidim da je pa... Pavika. Eto ljudi dragi naši, vidite kaj radimo, zezamo se. Znam da će ova snimka trajati 2 sata, a bože moj. I sutra, danas ćete još vidjeti probu. I to je to. Da. Ajde, zbari me pred kamerom, molim te. Daj. Neko. Kuharici, manje zbori da ti ručak ne izgori. Ova kuharica mora dobiti svoju dozu ljubavi i poljubaca uz pečenje. E, dragi Bože, što se može? Da. A moj Bože, što se može, tako se može. Moglo je izmišiti. Ne, ono se mora. Pa to da smo tostirali, bilo bi prije gotovo nego nek. A Bože moja. Ne, tostar ne može uštiti peću. Kako ćeš stavljati na njega, tak? To je tekuće tijesto. Znam da je to tekuće tijesto, to znam. To znam da je tekuće. Ja znam da je to tekuće i da je to takak je. Dobro. Dobro, neću gasit kameru. Pripazi, pripazi, pripazi. Znaš, čim da ja to, čim da to ja. A Bože moj, što se može? Ups. Ajde, ajde, ajde.
Да. Да, да, лепо то и теда. Драги наши. Добро. Добро на его яе. Ага. Kaj? Niš. Pa kaj nije dobro? Uh-huh. To se zove metoda pokušaja i pogreške. Danas kod mene. Daj da vidimo kak ti izgleda. Ne, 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 nije to, to još, ja znam kad se bude samo bacam ove van. Komadničke, dobro. Da ne bi bilo... Komadički. Još to, to treba što je biti. Sad ću ga krenut da dobije tu volumen, onda ćemo ga. Nemoj ako bi se zalijepit, nije još popio do kraja svu. Pa dobro, evo ti da. A je, popio je, možda okrenut. Joj, ljube moja. Joj, ljube moja. Eto, poderane gače radimo. Uštipke, ne poderane gače. Aha, uštipke. Ovo su ti uštipci, a poderane gače su ti okrugle skroz. Imam ja poderane gače ako hoćeš. Ti bajnaj, molim te. Biraj, hoćeš prvene, crne, bijele. A kako to smiješno nazvali? Poderane gače, mislim, ono. Zapravo su lepinje to. Pa to su lepinje, da. I to mi je modern, to mi je ljepši nazvali nego poderane gače, kad mi kaže... Zato što ti te lepinje koje se rade na tim proslavama, različiti miri kvas. Nek su ovakve, kao uštipci. Ono. Sad ti je samo zamiješano brašno, voda, sol i to, to ti je to. Mislim, poderani. I vruće ulje onak da puhne, pa su onako... to ti isto, na isti se način radi kao uštipci. Ono, poderane gače. Neko ko ne kuže šta znači poderane gače, neko bi mislio šta ovaj hoće da on skine podera. Čemu to sve? Znaš kaj, moram sići po punjači i po bateriji, baterija će mi istvorit na mobitelu. Dobro. Tak da, ono. Poderane gače. Šta će riječ poderane gače?
jednostavno ono, u nekim dijelovima tak imaju neke izraze poderane gaće. Ono, dobro, okej, ajde. Onda bolje da su lepinje. Ono, pa kad nekome kažem, misleći ono, kaj ovaj hoće sa poderanim gaćama. Kaj sad? A pogodi. Šta? Se opekla? Da. Vruće ule mi. No, no. Pazi se. Prcno ona. Oste. Ake na slabome, slabo se peče. Ake na jakome, frca počne frcati ulje nakon nekog vremena. Ne znam više šta bi napravila. Ha, ne znam. A da izvadiš tu poderanu gaću. To sam i htjela sad napraviti. Pa dobro, odlično. Da. Dobro to izgleda, kaj je i je. Ne. Super to izgleda, tak da ono relativno kak je ova da dva? To je ispravno, to bi se zapravo svi tako trebali dobiti. I ovo čim ovo tijesto pokupi u sebe, čim ga posuši, odmah se okreće i na drugu stranu i peče. Čim na rubovima malo vidiš da je dobilo zlatno-žuti ocaj, odmah ga okrećiš. Ovako, ove jačine vatre mora biti. Malo zatići, neću okretat, ništa, još nije to pečeno. Dobro, izgleda, nije da ne. Evo, sad si naučio ti nešto. Mislim, možda samo je uštipka, ali možda nisi nikad gledao kako se peku. Ma, nisam ja to nici jeo, kaj ti. Nisam ja to niti jeo, kamo li da sam gledao. Uš. Tak da. Jednostavno ono. A kaj sutra ćemo to onda prezentirati? Da. Ovaj ću ja video staviti preko noći da ga dumfa. I onda ću... Je, je.
Ili imaš ti mašinu za rezance, nemaš? Nekad djeca imala, ali ne znam da više ima te mašine. Eto, to bi bila za naš kanal jako dobro. Pravljen domaćih rezanica. Tak da ono. Moraš se paziti. Moraš se paziti. Da. To bi možda trebalo paralelno sa dvije tavice raditi. Ne, nego jedno i gdje mogu dva oštipka ili tri staviti. Malo veće tavice, više ravnije ove tavice, ne ovako dignuto, ovo je više kao ovaj... To bi zapravo trebalo raditi u malo većoj tavici za plaćinke. I onda se to može lijepo, idu po dva unutra. Da. Ili tri recimo, najviše. Ne smije više, ne smije manje, može, ali više ne smije. Jer moraš imati mjesto da možeš okretati. Dobro. Je, i tako je to. Ja sam ti tu malo ulja dodao. Vidim. Jer se ono počelo skoro pa da bi se zapalilo tak nešto, a onda... Joj, mene... Idem vidjet koliko nam je, koliko imamo pogleda. Znam da ne video jako kasnije, a bože moj. Da. Ulja, koliko ti srce želi u tim palom. Ima da bude cijela noć vesela. Kaj ti tražiš? Dobro. Šesto 30 pogleda. Ovo je 1421 pogled. U 60 141. Dobro. Thank you.
Dobro, to nama ide dobro. Odlično. Da. Kaj je bilo? Kaj će? Stavljam sad maramice ovako na maramice da se to isjedi, ovo se mora okrenut jer još ovaj dio nije pokrvenio. Nije. Nije dobio temperaturu. Da. Hoćeš da te ja zaminim? Ma, ne treba, sad će ovo da pravi pa ću. Ćemo imati ovako. Jer ulja ima toliko, mora se jako cijediti. To neće biti ovoga baš. Da. Dobro. Ko bi rekao da bi mi u kuhinji kuhali i pekli. Kuhali, pekli, zedali se, ha. Bože moj. Tako. Inače se ovo ovako ne radi, nije ispravno, ali drugačije ne mogu, jer drugačije nemam. Nemam onih kudor salveta za, kako se to kaže, papirnati salvete da bi to stavila na njih. Evo ga, daj. Dakle. Čekaj, ovo je gotovo, samo moram staviti. Čekaj. Nije ti, ili je? Pogledaj. A nije, da je onda ostavi još. Tako. On vidiš, on je... Nemoj pusti, sad sam pojačala. Dobro. To izgleda. Dobro, to sve izgleda. Je mi ostala moja kave, kaj? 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 Mater!
bilo? Kaj je bilo? Na ništa. Kaj je bilo? Daj mi krpu. Evo ga. Namoči u rakiju. Namoči u rakiju i bit će dobro. Ali nemoj pit. Nemoj pit. Nemoj piti rakiju da se ne napiješ. Zaki sad fakat piju ono vode ko da nikad. Nikak mi to nije jasno. Pa daj joj šamara i gotovo, kaj? I šamara joj i zdravo. Činka toga. Ha? Pravi dve palačinke da mi to probamo ovako. Pa ovo ti je pregusta smjese za palačinke. Hvala. Ajde, jesi ti... A ko da je? Ups. Ajde, ja ću izvadit, pa ćeš se ti po... Čekaj malo. Čekaj, da ja ću ti. Tako. Od... Da ja ću.
Ne probaj na dugu nastav. Baš na... kak? Evo, više ovako. Da bude čim... Mislim da ćemo uspjeti. Da. Ne možeš dugu nastav dobiti kad je tavica takva kakva je. Kažem, tavica bi trebala vidjeti u vrća. A možemo mi kupiti. Odvedi me u trgovinu i zaberi dve tavice, ja ću ti kupiti. Daleko od toga. Mislim, ja rekao da ti neće kupiti tavice. Pa ne, pa kažem. Ja ću ti kupiti. Ti odi, odvedi me u trgovinu, ja ću ti je kupiti. Samo reci kako. Pa za, kao za palačinke tavica. E? Živimo skupa, dijelimo sve skupa, pa možemo i dve tavice si kupiti. Kupit će se svašta. Biće tu aparatura da boli glava. Joj. Kakvi su sutra planovi? Mogli bi sutra malo do grada, a? Malo negdje izaći pa jebate. Ups, pardon čak. Nismo negdje bili već ohoho. Sutra je šta? Već treći ne smo zaboraviti da idemo po robu za sina. Na rebro? Ma dobro, rebro znam, nego ovo ne smijem zaboraviti. Samo mislim da sam popodne slobodan. Tako dobro. I što se ovi peću koludi? Da. Da ja ću ti. Ti ovaj pakira, ja ću ti. Čekaj, jesam ja stavila. Mogu, ali ja jedna. Možeš sad da bude ovaj duguljast. Više dugu, kao ovaj recimo. Da ispadne, ne okruglu, nego duguljast. Jel' dobro? Je. A
ono koja piju ulje, užas, znači mama je dosta maramica. A ovoga mi imamo, treba voliti kupiti ovih. Dobro, kupit ćemo. Ali ono ekstra pakiranje, onaj veliki onaj. Teta Violeta što ima XXL veliki onaj. Aha, dobro. Ili teta Violeta ili koji bude bilo nam. Sve rasporedu. Rupčići za nos. Žao mi, nemam drugih. Daj mi te bebi žvake, molim te. Koliko si to platila? Ma ne znam, nisam gledala koliko je. Rubovi. Ne, moram ovo skroz I? Kaj? Počela žvaka djelovat, pa mi ide do mozga. Čudno neće toliko poznato za jer i žvaka će. Nemoj okretati jer nije još. Kukla je, znaš, ako peče od plina. Dobro. Ej, to ljube. Taj mi je malo puko. Dobro. Što mi je fakat pukao, tako da ono... Alga pije ulje, to ono... Joj, ne pitaj, pa sad sam dodao skoro 3 kapi.
Mene zapolujte. Zapolujte kako to pije. Da. Ljuta, što bi se reklo, ljuta sam bila. Bježi mi, s puta ide baba ljuta, puna marihuane i koke. Znaš ono pjesmu? Celo selo šmrče belo joj. Prodaj stoku da kupimo koku. Ovo bi trebala biti zadnje, jel da? Pa to nam nikad kraja. Kad će biti ona zadnja? Da, zatvorimo video. Pa dobro, da, polako dolazimo kraju. Eto, dragi naši, mi se vidimo u sutrašnjem videu. Zapravo u današnjem, bolje rečeno, jer ćemo raditi degustaciju, a mi se vidimo u degustiranju. Da, zapravo nešto ste malo degustiranja vidjeli sad kroz pečenje. Da, a mi se onda u videu toga, a iza tog videa dolazi nam lijepi vlog koji opet putujemo na Rebro. Na daljnje pretrage i u popodnevnim satima idemo u nabavku robice za našeg lijepog sina i koji će za kojih par mjeseci biti zajedno s nama u kanalu. I to je to. Eto, ovo se približavamo kraju, a mi se vidimo u idućem videu. Tako je.